Stara Pazova je prvi put bila domaćin mini olimpijade Saveza mentalno nedovoljno razvijenih osoba autonomne pokrajine Vojvodine. Prethodnih 12 godina mesto okupljanja olimpijade bio je Zrenjanin, ali i rasadnik Brest pokazao se kao odlično mesto za goste iz čitave Vojvodine. Takmičari su bili jako raspoloženi zbog druženja i sunčanog dana koji kao da je svanuo baš za tu priliku. Super, družimo se, ono okej. Okay. Šta je ono najbolje što doživiš na ovim olimpijadama? Da li je to neko prijateljstvo? Pa druženje više. Videla sam moje stare drugare koji nisam videla davno i jako sam srećena i uzbuđena što ćemo se družiti i igrati. Oni su i radosni i uvek kad se vraćamo s ovih olimpijada, maltene svi su nasmejani i pevaju. Bilo je 55 takmičara podeljenih u 9 ekipa koji su se takmičili u 6 disciplina i kako kažu organizatori, pravo je zadovoljstvo biti deo zajednice. Na ovim susretima oni se nađu svoju neku, kaže, srodnu dušu, to su neka prijateljstva, kaže kao, ej, poznajem te, videli smo se tamo, ej, igrali smo ovu igru tamo zajedno, jedni protiv drugih ili kako. Ili malo ne, nekada i samo to stajanje jedno pored druge, oni uhvate se, zagrle se, to kažem, pomaze se po leđima i kao, ej, ćao drugar, tu sam, ja i ti. To je za njih jako puno znači. Vesna Gavrić, sekretar Saveza udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba u autonomnoj pokrajini Vojvodini, navodi da je cilj ovog okupljanja važnost učestvovanja bez obzira na uzrast i psihofizičke sposobnosti. Oni koji organizuju mini olimpijadu za tu populaciju moraju imati u vidu njihove sposobnosti i predvideti takve aktivnosti koje neće za njih biti suviše zahtevne. To je veliko umeće naših kolega koji se bave, mi kažemo, difovci i oni su aktivni u udruženju Stara Pazova i poznaju svoje članove, pa samim tim nekako poznaju posredno i članovi drugih udruženja. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović čestitao je na uspešno realizovanoj olimpijadi i naglasio da ukoliko Stara Pazova bude domaćin i narednih godina, potrudit će se da bude sve bolja i bogatija organizacija. Moramo svi da se potrudimo i učinimo da ta deca ne osete toliku razliku i da imaju iste uslove, pogotovo ovako ovim sportskim aktivnostima gde oni dovoljno je da naprave jedan korak i da mogu da se pokrenu koliko toliko kada su posebno smetnje u fizičkom smislu. I Stara Pazova koja je zaista posvećena tome, znamo i za školu koja je jedna od najrazvijenijih i najnaprednijih škola u Srbiji. Tako da radujem se organizaciji koja je ovo organizovala i zaista se radujem da to bude u Stare Pazove. Mini olimpijadu podržali su opština Stara Pazova i Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, ali i brojne humanitarne organizacije i udruženja lokalne samouprave.